Dobro jutro. Dobro jutro, dragi prijatelji, govornici, sponzori, partneri, draga produkcijo i svi koji ste nam ulepšali ovaj dan. Hipcon Light je počeo kao nužnost, uslovno rečeno. Davne 2020. što sada deluje kao da je bilo pre jedno 10 godina, shvatili smo da ne možemo da radimo veliki Hipcon. Ograničenja putovanja, ograničenja okupljanja i svega drugog nekako su nas sabila u jedan mesec u kom smo nekako uspeli da napravimo konferenciju na kojoj smo u principu zvali drugare da pričaju i drugare da gledaju i da osetimo opet taj zajednički duh. Međutim, shvatili smo kako su Hipconi prolazili da nam nedostaje nešto, da nam je proleće nekako prznikavo, da želimo da se okupimo još nekad i da želimo da zapravo, kako je ovaj leitmotiv Hipcona 3 kaže, zoomiramo fokus na srpsku scenu, na ono što ljudi ovde rade, jer na Hipconu ipak nekako naša scena i naši ljudi ostaju nedorečeni. Zato mi je čast da predstavim današnji line-up, jedan po jedan, i da svi ti divni ljudi koji rade neke sjajne stvari ovde imaju svoju priliku da zablistaju. Mališa Pušanja, on je naš prvi govornik, keynote speaker, kako to govorimo na velikom Hipconu, izvoli priđi, će otvoriti današnju konferenciju. Izvoli, Mališa. Hvala. Hvala, drago mi je da ste me pozvali. Tema mi je bliska srcu, to je kako čovek, a to su failovi koje doživljavam ceo život. Ovo je tema koju sam držao ranije i mislim da je, moja ideja je da je držim na nekoliko mesta sa nekim varijacijama na temu, zato što je tema argumentativnog tipa, treba da je što više ljudi čuje da bi mi neko dokazao da nije tačna, a želim da mi neko dokaže da nije tačna, ja trenutno mislim da jeste. Ako jeste, posljedice su takve da Web3 ništa neće promeniti. I u tom smislu, ovo, koliko pričam zbog vas, pričam i zbog sebe, jer ne želim da je to tačno. Naime, koliko vas je čulo za FTX, čisto da znam, da vam dajem kontekst? Ili... Ok, FTX je bila u principu menjačnica, koja je propala zato što su proneverili pare, kriptomenjačnica. Celsius je bio sličan primer lošeg menadžmenta para, Celsius je naš lokalni primer, bilo ih je listom i ja sam sebi tada postavljao pitanje kako je moguće u svetu decentralizacije i trustless sistema koji nominalno govore nama da, jel te, suštinski banking sistem je propao, pa pošto je propao, mi ćemo napraviti nešto što je potpuno drugačije, algoritamski se funkcioniše, nema mesta za pronevere, smart kontrakti, koliko čulo za smart kontrakte? Smart kontrakti koji automatizuju, ok, znači pola otprilike, koji automatizuju rad sa novcem i slično tome, će biti rešenje za svu ovu korupciju koju doživljavamo i onda vidimo da se to dešava i u kriptosvetu. Dakle, to je bio neki problem s kojim sam se ja počeo baviti, zašto u kriptosvetu u kome govorimo da će biti sve bolje i dalje imamo iste probleme. I kao neko ko je probao sebi to da objašnjava, pošto sam nominalno neki programer, probao sam to u nekim argumentima da uradim. I sad ispratite suštinski moju argumentaciju. Prvi deo argumenta je da se složimo i može uvijek da digne neku ruku i da kaže ne slaže se, ne možemo baš da diskutujemo ako uđemo u dubiozu, ali možemo da vidimo zašto se ne slažemo, tako da može bude interaktivno. Meta it's fundamentals. Daću vam kontekst šta ovo znači. I shvatite ovo kao prvi deo argumenta. Ovaj Clayton Christensen koji je napisao Innovator's Dilemma i par nekih poznatih knjiga, je suštinski napravio zakon ili objasnio zakon konzervacije ili održanja atraktivnog profita, da je rekao u suštini ako se na donjem delu steka, stek može da bude u njegovom slučaju hardware, da imamo CPU pa onda se, ili neki deo, ili grafičku karticu ili bilo šta tome, ako se na nekom donjem delu steka, recimo hardvera, nestaju atraktivni profiti, oni će se zbog komotizacije, to znači sve jeftinije, jeftinije da to napravim, ti atraktivni profiti će se neće nestati u potpunosti, nego će se podići na veći nivo steka. Što
To znači ići će kao operativnim sistemima ili šta znam, ako krenemo od mreže, ići će na, sa jednog protokola na sve viši i viši nivo. I to je u principu ono što je on hteo da kaže. Low stage that when modularity and commoditization cause attractive profits to disappear at stage one of the value chain. Value chain, znači može u našem slučaju bude ili hardware, ili networking, ili ono, na mobilnim aplikacijama može da bude neka biblioteka koju koristim, koju će da koristi neko iznad da napravi neku veću aplikaciju i slično tome. Na većem nivou, na višem nivou apstrakcije, atraktivni profiti će se pojaviti. Evo vam jedan klasičan primjer kako to funkcioniše u svetu. Moje neko iščitavanje, ovo je rekao jedan drugi čovjek. Imamo stock market. Stock market je derivat ovog tržišta. Stock tržište je derivat običnog tržišta. Tržište je ovo, ja kupujem Coca-Colu tamo, ili auto, meni neko prodaje auto i tako dalje. Znači, to je tržište i sad stock market je derivat tog tržišta. Znači, ima ono, neka vrsta špekulacije gde će to tržište se kretati, kako koja firma će da posluje i slično tome. E, derivat stock marketa je derivatives market. Znači, kad uzmem i bandlujem, ono, znamo, svjetska ekonomska kriza i slično ta stvari, znači, kad ja uzmem i stock marketa, napravim neke derivate, to se zove derivatives market, ja mogu sada tradujem u bandlovima tamo i tada. Znači, imamo level zero, obično tržište, stock tržište, derivative tržište. I šta se desilo u principu 2013. što je zanimljivo, što nam objašnjava ovaj početnu tezu Meta is Fundamentals i što nas uvodi u nju, jeste da je taj derivatives market toliko narastao da je bio vredniji od stock marketa i da ga je kupio. Znači, ovu New York Stock Exchange je kupila derivatives exchange 2013. Znači, neki exchange koji je poslao derivatima je kupio stock exchange. To može da vam bude na izgled logično, ali to bi bilo kao kad bi stock exchange kupio sve ovo što mi radimo u realnom tržištu. I rekao, pa ja sam vredniji od tebe. Znači, nešto što je na većem nivou apstrakcije postaje vrednije i što je derivat donjeg dela postaje vrednije od onog na čemu je zasnovano. Kad bi to vizualizovali, to bi izgledalo ovako. Level zero bi bilo tržište, level 1 je stock exchange i level 2 je derivatives exchange, što bi značilo da level 2, zato što je vredniji od ostalog, može da proguta sve ostalo. Da me za sad pratite. Znači, value capture zakon izgleda ovako. Odnosno, meta its fundamentals. To je to. Isto važi za protokol. Facebook, Google, Instagram, šta god hoćete ovde, TikTok, jel? Hvataju veću vrednost nego protokol. Protokol je IP, TCP protokol, slično tome. Ovaj, middleware je nešto što koristimo svi kao što su cloud stvari i slično tome. A aplikacija je Facebook ili bilo šta, Twitter ili bilo šta o tome. Znači, po trenutnom zakonu tržišta, ako je tačno da meta eats fundamentals, odnosno da meta nivo jede ono na čemu je zasnovan, aplikacija će biti vrednija od svega ispod. E sad, upitno je da li se to odnosi na Web3. Odnosno, da li Web3 kao princip to menja. Ovaj Joel Monegro je napisao 2016. jedan zanimljiv članak na kome kaže da se u Web3 u ovo izvrće na noge ili na glavu, kako god hoćete, tako što je rekao da je market cap protokola, odnosno cela kapitalizacija protokol nivoa, u našem slučaju je to ovaj donji nivo, raste mnogo brže nego sve kombinovane vrednosti svih aplikacija na njemu, zato što uspjeh tih aplikacija zasnovanih na protokolu, zbog tokena između ostalog, kao što je Bitcoin i slično tome, donosi uspjeh i samom protokolu. Tako da ne mogu da uspem kao aplikacija, a da protokol u principu ne uspe više od mene.
I onda je on tvrdio, u suštini nije nacrtao ovako, ali ovo je neki moja imaginacija, on je tvrdio da u principu koja god aplikacija nastane na blockchainu, u Web3-u, između ostalog zbog tokena, ovako će biti pravilo. Protokol će uvijek da naraste više nego ne samo jedna aplikacija, nego sve aplikacije zajedno. Međutim, ajde da vidimo da li je u praksi tako. Ovo su neki primjeri od prošle godine koji tvrde da je sasvim suprotno. Coinbase, koji je aplikacija, je kupio nešto što je middleware koji je validator. Validator je, piše buyer stack, seller stack. Buyer stack vam je onaj nivo abstrakcije firme ili entiteta koji je kupio ovoga. I ako pogledate ove sa leve strane, oni su na većem nivou abstrakcije od ovih sa desne strane. Znači, Arbitrum je kupio Prismatic Labs, nivo 2 je kupio nivo 1, Trading je kupio staking ekipu, aplikacija je kupila validatore i minere, aplikacija je kupila validatore i to će biti neko pravilo koje ćete pratiti uvijek. Tako da, moj claim ovdje je da u Web3-u, prvo što treba zapamtimo, je da u Web3-u se ne menja ovaj princip. Zato što svaki dan svedočimo da i dalje veći nivo abstrakcije jede niži nivo abstrakcije. I ovo su vam samo neki od primjera. Drugi deo argumenta. Centralizacija ide gore u stack. Sad ćete vidjeti kako. Kada imam Ethereum kao... Koliko vas zna za Ethereum i otprilike šta radi? 60-70%. Više to pričam da bi znao šta da podrazumijem, šta ne. Lakše je držati predavanje kad 100% ljudi zna šta je Ethereum. Ethereum u principu je, shvatite kao blockchain koji može arbitrarnu logiku programersku da iznese, tako da bilo koji program, po znacima navoda bilo koji program, možete da napišete, deployujete tamo na Bitcoin, odnosno Ethereum, i to će da se izvrša. On je imao neki stepen decentralizacije koji je u suštini dostigao neki nivo da možemo da kažemo da je ono sufficiently decentralized. Znači, kažemo, komoditizovali smo ga po onom prvom slajdu koji smo pominjali. Ok, znači tu sad atraktivni profiti potencijalno nestaju i tako dalje i tu smo decentralizovani dovoljno. Ajde sad da se bavimo, recimo, ako se vratite kroz vrijeme kad je Ethereum postojao, sve menjačnice su bile centralizovane u tom trenutku. Uniswap nije postojao, postoje neki vrlo loša varijanta order book exchange-a na Ethereumu i sve menjačnice, ako ste htjeli da tradujete neke stvari na Ethereumu, u principu koristili ste centralizovane menjačnice i onda je to se pojavilo kao atraktivni profit i u suštini ono što ste uradili je napravili ste sljedeću decentralizovanu menjačnicu i time ste sad omogućili da postoji dva nivoa decentralizacije, jedno je menjačnica, drugo je protokol za tu menjačnicu i sad se decentralizacija, odnosno centralizacija pomerila ovdje. I sad bi ova tačka bila centralizovana. I to je nešto gdje je zanimljivo dalje decentralizovati. Kažemo, odavde smo krenuli decentralizaciju, ovo smo uradili, ovdje je bilo centralizovano. Ajde sad to da decentralizujemo, kad smo to decentralizovani, onda je ovo centralizovano. I to je ono što smo rekli na početku, centralizacija ide na gornje nivoje stekova, kako šta postaje sve bolje i bolje, jeftinije i tako dalje, centralizacija se pomera ka gore. Sad moj claim je ovdje kao treći deo argumenta, znači imamo meta-analytics fundamentals, imamo prava centralizacije, da malo čas sam pomenuo u principu istu stvar, rekao sam, pomenuo sam ovu stvar implicitno, rekavši da je atraktivni profit se pomerio sa strane, sa Ethereuma na exchange. Suštinski ovdje se dovodi u pitanje da li se centralizacija i profiti pomeraju u istom pravcu. Pošto postoje dve mogućnosti. Ovo je pomeranje
centralizacije. Rekli smo ovo decentralizujemo, ovdje postaje centralizovano, onda ovo decentralizujemo, postaje centralizovano i to je to. Znači ovamo postaju, ovamo je borba za decentralizaciju, tako da kažem. I sad profit može da se pomera kao ovamo i da kažemo atraktivni profiti su se pomeraju znači sa nivoa 3 na 2 na 1, što je kontraintuitivno već je ovo gore, a to je kako sam rešavao Ethereum ili bilo šta tome slično, profit je tu, atraktivni profit je tu polako nestajao i pojavljivo se ovde, pa se pojavljivo ovde i ono hand by hand, ili kako se već kaže, sama decentralizacija i profit se pomeraju u istom pravcu. I sad idemo, baš sam ga požurio, možda imamo vremena za diskusiju. Ceo argument glasi ovako. Meta its fundamentals. Ako je to tačno, i ako je tačno da Web3 i dalje prati to pravilo, i ako je tačno da centralizacija ide gore, sa donjih delova steka na gornje delove steka, baš zato što centralizacija i profit imaju isti pravac kretanja, Web3 failuje. Sad ću vam objasniti da rekapituliram kako mislim da failuje. Na primjeru FTX-a ili Celsius-a. Kada sam imao Ethereum, koji mi je dovoljno napravljen da mogu da na njemu napravim neku menjačnicu, ali sama menjačnica nije decentralizovana, nego je ja mogu napraviti na bilo koji način. Znači, nije komoditizowana. To je ovo. Ovaj deo ne postoji, nego je samo ovaj deo decentralizovan. Ovde je ništa, brisani prostor koji ja treba da izmišljam. Znači, do ovde imamo decentralizaciju, odavde je ništa i profit, ono, atraktiv profit je svuda ovde. Ako imam atraktivan profit svuda ovde, postavlja se pitanje ko će brže ovo da napravi, neko ko decentralizuje ovo ili neko ko centralizuje ovo, šta vi mislite? Šta mislite generalno, šta je brže napraviti, centralizovano rješenje ili decentralizovano rješenje? Dosta brže je napraviti brzinski centralizovano rješenje i ubrati sav atraktivan profit ovde, pa kada se ovde borba nastavi i krene da se komoditizuje, ovdje će nastati neko trajno decentralizovano rješenje, trajno u smislu ne za navek, nego dugoročno, pa ono će da iterira ili će nastati neko još bolje decentralizovano rješenje, onda će atraktivni profit ovdje da se pomeri, što znači da ovdje odjednom ko je brži, taj će da krene da ubira profit, što znači da će centralizovano rješenje na početku da pobeđuju, dok i taj deo ne postane potencijalno decentralizovan, onda će ono gore ponovo da se popne, atraktivan profit će prvo da ubira centralizovani entitet, dok se je ne decentralizuje i tako dalje i tako dalje. I u tom smislu, da se vratim na FTX, ovo mi je dobro u stvari. Kada je bio Ethereum dovoljno decentralizovan i zanimljiv, ovdje za menjačnicu se pojavio opportunity da ubere sav taj profit, pojavili su se FTX i ovog sveta, zato što ta rešenja mogla brzo da se naprave, dok se nije promislilo šta uopšte znači biti decentralizovana menjačnica. I oni su krenuli da ubiraju sav taj profit. Pošto je to centralizovano, onda je prone to fail, jel? I pošto može da failuje, ono će verovatno u nekom trenutku da failuje ili će uspjeti neko pre toga da ga decentralizuje. I to vam je konstantna borba u suštini u Web3-u. Da se vratim na argument. Znači, imamo znači FTX, koji će uvek nastati zato što centralizacija i profit idu u istom smeru. Znači, ovo nam je ključ. FTX će nastati zato što centralizacija i profit idu uvek u istom smeru i uvek će vam nastati centralizacija. E sad, da ne bismo imali problem, mora prvo pravilo da ne važi. U kom smislu? Baš nas briga ako FTX i nastane, mi ćemo ga jednog dana centralizovati, decentralizovati,
jer nam on ne može ništa, on je yet another aplikacija na našem steku. Međutim, pošto imamo prvo pravilo, da meta jede fundamentale, to znači da FTX potencijalno može da ugrozi ceo naš protokol, ceo Ethereum. Jer on može da naraste toliko veliki, ako ga na vreme ne decentralizujemo, da on može da nas kupi sve. On za sada nije uspeo da naraste, kad kažem FTX mislim bilo ko, nije uspeo da naraste, ali postoje obrisi i paterni toga. Pa možemo da stavimo ovde jednog dana neku ogromnu firmu koja kupuje ključnu firmu za razvoj nekog protokola, koja diriguje u principu razvojem Ethereum protokola. Tako da, za mene je ovo savršena oluja, u tom smislu da nisam našao kako ovo sprečiti, osim na jedan način, reći vam koji je to način, ali da reiteriram ponovo. FTX, pod znacima navoda, će nastati zato što se centralizacija i atraktivni profiti pojavljuju na istom mestu. Znači, kad nešto decentralizujem, gore će se pojaviti profit, centralizacija je brža, centralizovano rešenje koje kupi, sav profit će da krene da ga kupi, onda se uključuje obrazac meta i fundamentals, ono može toliko da naraste da ugrozi donje delove sloje. Ok. To je moj argument. Mogu još 100 puta da ga ponovim, ali ono, ponovio sam ga par puta da probam, da sam siguran da sam ga objasnio na najbolje što znam. Dakle, da imam samo ova dva, to mi je ok. Ili da broj dva, ne, ili da broj dva je netačan, odnosno da Web3 ne podlaže zakonima meta i fundamentals, i to mi je ok. Ali sve ove tri stvari zajedno, odnosno četiri, mi govore da imam ogroman problem, osim ako i sad ovaj primer, mi sam tech stack nije ograničen. Ako ja kažem, imam četiri dela steka, peti ne postoji. Ne postoji peti deo steka. Ja sam napravio konačan svet i rekao sam, kad decentralizujem ovi četiri stvari, ne postoji atraktivni profit negde, ne postoji mogućnost centralizacije zato što nemam peti stack, i ja sam rešio taj problem. I to je ono što Bitcoin trenutno živi u principu. Bitcoin vam je ograničeni stack, ne kažem da je to dobro, samo kažem šta je potencijalno. Nisam ni razmišljao o tome dok sam, nego u diskusiji sa nekim ljudima o ovome, ono, otvorila se priča oko Bitcoina i skapirao sam da je on vrlo ograničen stack, nema mnogo use case-ova i samim tim nije podložan tome da ga da meta is fundamentals ili da se centralization point pojavi bilo gde. Ovaj prvi deo čak i da nije tačan, centralization point ne može nigde da se pojavi jer nemam nikakve nove pointe. I samim tim sam izbegao tu stvar. Ali u svetu, kao što je Ethereum, Polkadot, Solana, šta god, nekih tih general purpose blockchainova, pošto uvek imam neki novi stack za inovaciju, taj novi stack mi je potencijalno strana gde sam ja jako ugrožen da me ta aplikacija koja krene da kupi taj profit pojedi celog. I toga, hoću kažem, treba budemo svesni, u svim ovim blockchainovima, danas nosim Polkadot majicu, da nam je to potencijalno ono, jednog dana može da se pojavi neka aplikacija koja će sve da nas na donjim delovima steka pojede. I ja nemam rešenja za to. Mogu da vam dajem primjer iz konvencionalnog sveta kako su se u e-mailovima, u e-mail svetu gdje je, mislim, e-mail mi je klasičan primjer ovoga. Imao sam SMTP ima protokole i slične stvari o tome, svako može da setuje svoj server. Onda sam na to karikao neke zanimljive stvari, recimo Gmail je uzeo i rekao ja ću da napravim one tabove i da ti ono, ulinkujem sve e-mailove u jedan, a ne da ti budu odvojeni. To u suštini je bio deo samog protokola i to je bio centralization point. Onda je drugi deo centralization point bio spam filteri koji su postani proprietary softveri i onda su
te 3-4 aplikacije, Gmail, Microsoft i tako dalje, toliko narasle da je email totalno promenio svrhu i možemo kažemo da danas više ni ne koristimo email od 30 godina u smislu protokole koje koristimo, ko zna šta je to. U tom smislu imamo čak i ono use case-ove pre blockchaina. Blockchain je claimovo da to može da promeni tako što će da važi ovaj zakon, gdje će aplikacija na dnu da više vredi, odnosno sam protokol na dnu da više vredi od svega iznad. Međutim, po mom mišljenju, to uopšte nije tačno. I nisam siguran šta moramo da uradimo, ali bi ja bušio ovde da vidimo da li to može nekako da bude tačno. U trenutnom svetu nije. 15 minuta ranije sam završio, ali ima pitanja? Mislim, ako nema pitanja... Evo, zove. Da li postoje neke inicijative, evo ponovit ću ja da reci pa. Hvala. Da li postoje neke inicijative ili community ili startupi koji obećavaju možda rešavanje ovog problema u nekom idealizovanom smislu, bez obzira koliko god bile male, na koje možemo možda da se ugledamo? Kad kažeš ovo, misliš na ovaj moj argument? Pa da, koji zapravo osporavaju... Pa moj argument nije uopšte poznat, zato ga i pričam. pa dobro, ali kao od manjih nekih... Da sam ja video da nešto rešava ovo, ne zato što nisam siguran da su uopšte ljudi svesni problema. Imaš taj članak iz 2016. oko koga se ja vrtim, jer, pazi, ja kad sam gledao kao šta je za mene definicija Web3-a, sa gomilom stvari nisam bio zadovoljan. Recimo imaš ono, Web0 je read, Web2 je read i write, kao ja kao na Facebooku mogu da pišem ili šta je danas atraktivno. I kao Web3 je read, write i own, da ja mogu budem vlasnik svojih podataka i vlasnik svojih para ili čega god. Ja sam samo u fazonu da to recimo za mene nije dobra definicija Web3-a, čak i ja da je tačna, jer samo koliko ljudi uopšte ima nešto da ownuje, da li je to uopšte vredno i da li su uopšte zainteresovani da ownuju bilo šta. Znači, to može neko ono, iz Njujorka da želi da ownuje svoje pare i da ownuje svoje tweetove koji su skupi, ali neko iz Nigerije samo nema ništa od toga i potpuno onda šta će da koristi. Sve jedno mu je da li je Web2 ili Web3. I po dva, čak i da ima da li je zainteresovan, ja mogu da se kladim da gomila ljudi samo nije zainteresovan, jer nije ni sposobna da ownuje te stvari, jer samo će da ih izgubi ili bilo što tome slično. Pa ćemo ponovo da dođemo do sličnog koncepta. Ili imaš koncept Web3-a da je to isključio nekakav blockchain, što mislim da je loša stvar, zato što blockchain možda ne postoji za 10 godina u ovoj formi, nego imamo neke ono, nove kriptografske alate, što znači da si samo zakucao u neko rešenje koje je privremeno. I onda tražeći šta je Web3, suštinski ovo, i šta to novo donosi svetu, bio sam u fazonu, ono što je mega zanimljivo jeste da obrne igricu sa ono, noge na glavu ili obrnuto, nadam se da je obrnuto, i da kaže, ok, do sada se... su gospodarili webom Instagram i ovog sveta i oni su se odlučivali kakav tech stack treba da, i oni su kickbackovali nazad u protokol i oni su radili gomilu stvari kako su oni hteli, kako njima odgovaralo, što se dole prelilo na donje delove steka, ali oni su bili glavni i zaduženi. Bilo bi vrlo zanimljivo da postoje organizacije koje su na donjim delovima steka, koje imaju upravljačku moć da suštinski diriguju webom, koji nije samo ono, u službi komercijale i profita, nego u službi svih ljudi koji koriste web. I onda kažeš, ok, ko će predati gleda, i to ti je logično, ko će predati gleda tvoj interes? Instagram ili neko ko radi u nekoj fondaciji gde ima neke tokene koje ima barata, ali njega koristi Instagram, ali ga koristi još beskonačno drugih aplikacija, plus
u principu njemu end user si ti i ja, jer ćemo da imamo ono volete tamo i tako dalje. Kad gledaš ko bi trebao da gleda više tvoje interese, ta ekipa, i ti želiš njima da daš upravljačku moć, i ako Web3 to uspe, uradio je svašta, kako ćeš to uraditi, što ćeš uraditi kroz token, tako što ćeš tim ljudima dati gomilu nekih tokena, gde ako aplikacije na njima rade dobro, oni su sve bogatiji i bogatiji su od svih tih aplikacija iznad, i oni, znači, imaju izuzetno veliki interes da uvećaju vrednost tokena, oni će uvećati tako što će praviti kriptografski bolji protokol, brži, jeftiniji, privatniji, šta god. I to je kao ideja. I meni je ta definicija Web3-a bila uvek super. Znači, Web3 u principu vraća ono u ruke nekim open source programerima, slash, ne programerima, developerima, šta god da je, PM, šta god, bizdev. Tim ljudima vraća u ruke alat da vladaju webom, između ostalog kroz token, jer si napravio da ti je ovo u principu pravilo, a ne ovo, i to ti vredi više. I onda kad sam krenuo da kažem, ok, ajde, ja želim ovo, a možda je samo wishful thinking. Ja, i kad sam krenuo da se borim s tim argumentom, bio sam u fazonu, meni svet ne govori to. Meni svet govori da se svi programeri iz donjeg dela steka da bi se obogatili zapošljavaju gornji deo steka, iz Ethereum fondacije odlaze u druge firme, zasnivaju svoje startupe, nije im u interesu da ostanu dugoročno u fondacijama, i te gornje firme obrću mnogo veći profit i kupuju firme sa donjeg dela steka, i ja sam samo bio u fazonu, ono je dobro pravilo, samo što nije tačno. I nisam siguran šta treba da uradim. Imao je Vitalik Buterin neki lep članak na temu legitimnosti kao koncepta, i onda je u uvodnom delu članka napisao nešto na nivou paradoksalno je da dnevno validatori uzmu ne znam koje milione za fijeve. A da je budžet za R&D Ethereum fondacije, i kad uzmeš sve, kao otprilike 10 dana validatora. I onda se, s čim se ja ne slažem, nije paradoksalno, bukvalno je blockchain napravljen za to, ali njemu to smeta zato što u principu ne može da radi research and development sa ogromnom količinom novca, što je za mene dokaz da ovo nije uspelo. Nije uspelo, znači on nema beskonačno love, nego piše članak u kome nas moli da mu damo pare, razumiješ? Mi se trivializujemo, ali to je poenta članka. Hvala na predavanju. Evo, ja sam baš juče čitala u New York Timesu o ovom, čekaj samo sekund, Bankman-Fried, koji je dobio 23 godine zatvora, pre toga neki čovjek dobio 100 godina. I on je bio, kaže, altruista, ali on je opet da, ono, kao uzimao pare od Naomi Osake i od svih ovih sportista i trošio na luxury life. Znači, opet taj end je mit taj, u stvari, da je na kraju su mu prebacili, valjda za vreme korone, sad mi samo ako znaš više o tome, da li su mu prebacili tu trading platformu u Bangkoku ili tako nešto, u Kini, i onda je čak teo i zvaničnike kineske da za 40 miliona dolara da ih kao isto, kao corruption, jel? Kako bi mu oni to kao, vidi, što su mu zamrzli. Ja. I sad, pazi, na kraju dana opet se sve svodi na taj profit, i mi sad kad pričamo o Bitcoinu, pa ja ne znam, je neko kupio zemlju s tim Bitcoinima, vodu, to što nam je najpotrebnije. Smo imali koronu, šta nam je tada bilo najpotrebnije. Tako da, nekako je opet sve to profit. Imamo borbu protiv technocratic social control, imamo sad tu ideju koja kao, šta je sad, neš? I kako sad sve to u budućnosti, gde tu naći etiku, čovječe, gde tu kad svi kao, hajde, eviš, on se dobio 20 nešto godina zatvora, a on se onako blenta sad kao toliko godina. A čekaj sam još jedno, Bugarka jedna je isto, the most wanted FBI fugitive, isto je radila sa Bitcoinima, nema je nigde, ne znamo gde je nestalo. Isto šta je radila Ponzi scheme. Pa pazi, razumem šta, imaš nekoliko pitanja. Ajde ovako, znači mene ne čudi što su to radili. Mislim, kao šta, to je to, to se tako radi.
Meni je više u Web3-u zanimljivo što si ti imao claim da to nećeš ili ne možeš i onda ti se to dešava. Ja sam bio u fazonu da li može ikada prestane da ti se dešava. To mi je bilo zanimljivije, a ne sad što neko to radio. Poenta jeste da kao to prestane. I samo sam bio u fazonu, nisam siguran kako prestaje. Ne pričam o fraudovima. Frodovi su i lakši da ih možda i ispeglaš i na kraju dana imaš i regulaciju da ih ispegla. Više mislimo o tome da ti im o kontroli nekog, recimo, finansijskog sistema ono, po celoj vertikali. Frodovi će biti uvek, jel? Ali kontrolu trenutno koju imaš možeš da izgubiš kroz x godina. Ja sam bio u fazonu kako da je ne izgubiš, nisam siguran. To ne znači da se ljudi neće bogatiti o ovom sistemu, ali to može da znači da se sistem samo efektivno neće ništa promeniti drastično u našem ponašanju, a claimu je da želi. Plus, ako gledaš metrike koje su startupima zanimljive u decentralizovanim financijama, neće biti ni jedna neka human-centric metrika, nego će se pričati o lovi. To je to, mislim, što je valjda okej, otkud znam. Ajde da zloupotrebim mikrofon kad je već kod mene. Da li misliš da je jedan od uzroka centralizacije zapravo pojednostavljivanje korisničkog iskustva sa porastom centralizacije? Zašto kao postoji ono masovno prihvatanje centralizacije od strane... Misliš, zašto ljudi idu sa centralizacije? Mislim, kao da li je zapravo centralizacija podržana time što je ljudima masovno lakše da koriste, ajde kažem, centralizovanije aplikacije i sisteme nego ove decentralizovane. Da, apsolutno. Mislim, apsolutno je to tačno, mislim, nema šta da dodam, u smislu ljudi idu na centralizovano rešenje ili zato što je jedino, ili zato što je brže, jeftinije i slično tome. Ti si imao i pre ovoga što zovemo Web3 blockchain gomilu nekih projekata koji su bavili se decentralizacijom na ovaj ili onaj način. I oni nisu bili ono, generalno poznati niti praćeni, nego su osobe zainteresovane za tu oblast ih pratile i to je bila neka uska niša. Zašto mislim da je blockchain uspeo da, ili ovaj, moderni Web3 uspeo, da ovaj, privuče gomilu ljudi je zato što je imalo ove. Ja. Znaš, ono, lako mi je da verujem u ideju decentralizacije ako ću da budem bogatiji sa njom. I ja mislim da je to ono kao normalno, ne znam kako da objasnim, ljudi dolaze zbog love tu. I on je ali ja sam u fazonu, a čak to i nije ni pogrešno, to je ovo, kao ti želiš to, mislim. Ti kao želiš ovo, da ovdje imaš gomilu love, da bi ljudi tu optimizovali, ali je gore. Međutim, ono, problem je što se tome dešava i što je to korisničko iskustvo dole lošije nego na gornjim delovima steka. Tako da, da, nemam što tu da ti dodam specijalno za korisničko iskustvo. Možda sam imao, sad mi ne pada na pamet. Ili imaš nešto, to? Hvala. Možda jedno malo naivno ili glupo pitanje, ali nisam skontao. Zašto ovo što si malo pre pokazivao grafikon, gde je protokol ima najveći deo value stacka, zašto smo toliko ubeđeni da je ovo bolje? Ne kažem ti da smo ubeđeni, ali je radikalno drugačije. A šta ti danas na webu imaš da je radikalno drugačije? Sve je isto. Imaš gomilu nekih sasova koji nastaju i nestaju. Daću ti primjer. Kad sam slušao Richarda Stallmana, znamo ko je Richard Stallman, onaj tip što je napravio GNU, ono, bog open source-a. Pre ne znam koliko, 7 godina recimo, on je bio na Web3 konferenciji, baš se tako i zvala Web3 konferencija. I onda je on pričao i ljudi su ga slušali. Njega su pozvali kao ono, kako se kaže, mudrac stari. Jel? I onda je on uzeo i pričao i ljudi su slušali. U jednom trenutku je rekao, i šta taj JavaScript? Kao?
šta sad on, kao, on radi u mom brauzeru, ja ni ne znam da ga kontrolišem i ne znam šta je to uopšte što radi na mom brauzeru. Ja želim da kontrolišem softver koji se dešava na mom kompjuteru. I znaš šta se desilo u sali? Svi su mu se smejali. Bili su u fazonu, kako misliš, nema JavaScripta. Jer su bili u fazonu, to je samo nešto što oni ne mogu da koncipiraju, da ne postoji. Sad, ako me pratiš tu, znači on je imao radikalno drugačiju ideju i doživio je od ekipe koja želi radikalno da drugačije izmeni stvar i smejavanje za nju. Ja sam gledao to, bio sam u fazonu, to je ono što nama fali u Web3-u, da shvatimo da ono, želimo nešto radikalno drugačije, da se karte poslože drugačije. I u tom smislu meni je to bilo jako interesantno u Web3-u, što znači da ti možeš radikalno drugačije loše. I jednom da je sve lošije da postaviš, ali ja sam bio u fazonu, ako gledam web ono, u totalu danas, šta je to što se dešava na njemu, što mi je interesantno, a da nije inkrementalno. Da nije ono Facebook za mačke, ili razumeš, ovaj, tome slično, da nije, nadam se da nikog nisam uredio. Bio sam u fazonu, ovakva stvar mi je nešto što je potencijalno radikalno drugačije i ako uložimo svi napor, može bude bolje, može bude gore. Ali koliko vidim ono što ti hoćeš da kažeš je ipak izgleda... Izgleda da je isto. Onako drugačije. Da, nije radikalno, nego isto. I onda mi izgleda kao da je cela priča kao, a, nebo je plavo. I onda ne, izgleda kao da će da nastane switch tech. Znači, ako me pitaš šta mislim da će bude, ti ćeš da koristiš potencijalno neku kriptovalutu, nećeš biti svjestan toga i možda nećeš koristiš banka Intesa aplikaciju, nego Coinbase aplikaciju, ali DM tebi je isto. Nećeš da budeš u fazonu, sad kad kliknem, ono, znam da nekih batica tamo sedi i brine se o mojoj privatnosti. Samo to ti neće biti misao. Ne brine se o tvojoj privatnosti. Razumiš? To je razlika. Za mene bi razlika bila da ti klikneš i da postoji, da moraš da budeš svestan, ali da postoji jer DM neko ko od tog i tvog jednog dinara uzme 0,01% i ulaže da tebi bude privatnija transakcija, a ne da ti zvera bilo ko po novčaniku kako hoće. Ima jedno pitanje, ne znam da li imamo vremena. To je to. Hvala ljudima.